brze izmene kao na terenu, ovdje skoro pa sportska atmosfera, ali pretpostavljam da s obzirom na to da nam i vi dolazite sa terena, da je to jedna potpuno redovna situacija. Stanje, da, pa tako je i ovaj kod nas. Sad ovih dana do duše imamo te ovaj, brze izmene na bolje. Jer smanjujemo broj kreveta. Pa vi ste igra za našu utakmicu, dajte ruku. Brze izmene na bolje. Na bolje, naravno. Dobro, vi dolazite iz Pančeva. Vi ste direktor i doktor. I moramo da vas pitamo. Evo, s jedne strane imamo pritisak. Dolazi taj novi soj. S druge strane, je li zaista situacija bolja? Po vama bih rekla da jeste. Situacija je bolja kod nas u odnosu na prethodne, recimo, dve nedelje. Danas smo ispraznili još jedan sprat COVID-a i upravo se čisti i sprema za prijem, da kažem, redovnih pacijenata. Bravo. Što znači da imamo danas, evo, 107 pacijenata, pre dve nedelje smo imali 182. Mm. Tako da sigurno su nam ti aktualni podaci mnogo bolji. Ne kažem da se možemo potpuno opustiti i da je sa ovim pandemija završena, ali mi smo navikli na ove sportske izmene. Mm-hmm. Prosto mi smo bolnica koja mora obzirom na svoj položaj da radi i zelenu zonu i crvenu zonu. Šta to znači obzirom na svoj položaj? Geografski položaj, da pokrijemo južni Banat. Mi ne možemo da se zatvorimo za sve što nije COVID. Mm-hmm. I onda pola bolnice radi, ili se već taj odnos menja, nekad je bilo i... Vama je mnogo ostroko komplikovanije, znači, posao nego ljudima ne u Beogradu. Ljude koji imaju visok pritisak ili preteći infarkt da šaljamo u Beograd. Mm-hmm. Znači, mi moramo da te hitne stvari završavamo, ili operaciju slepog creva ili porođaje, pošto imam ginekolog pa sam tu najviše, naravno, u materiji. Mi moramo da porađamo naše trudnice. Potiže godom što bi se rekao, kod vas je triatlon. Pa jeste, tako da, ali kažem, kad smo u ovim okolnostima, kad smanjujemo crvenu zonu, a povećavamo zelenu, jeli, kao normalnu zonu, onda smo svi zadovoljni i srećni da se više bavimo onim radom koji ne podrazumeva COVID infekciju. Da, ajmo iskustveno neke stvari koje mi inače te preporuke čujemo i od članova kriznog štaba, ali volimo kad nam ljudi dođu baš sa lica mesta iz prvih borbenih redova kao što ste vi, da nam date neke informacije. Da li mislite da je ovaj sad sticaj okolnosti, manji broj ljudi koji je sada na tom vašem delu COVID odjeljenja, nekako proizvod dužeg raspusta kod dece, COVID propusnica i ovih posljednjih mera koje su se desile, ili je ta, nekako ta linija išla svojim prirodnim padom? Ne, mislim da sigurno utiču mere, mi to vidimo jako dobro. Neki put to ne bude popularno u kompletnoj populaciji. Jasno. Kad se uvode COVID propusnice, nisu ljudima drage ako neko nema COVID propusnicu, a u 8 sati sedi u kafiću pa mora kući. Mm-hmm. Nije to lako, nije lako ni ono koji ga kontroliše, ali sigurno daje efekta i smanjuje priliv COVID pacijenata. Znači, ono što je sigurno, evo, mi smo jedina bili u početku opšta bolnica u Srbiji koja se bavila COVID-om pored kliničkih centara, i kad smo bili tada Srbija u malom, kad pravimo neke naše analize, anamneze, odakle je došao čovjek sa bolešću, da li je iz Prijepolja ili je iz Šapca, nije bitno. Svuda su bile 90% bilo ljudi vezani za neka okupljanja. Da li su krštenja, svadbe, venčanja. 90% ljudi, dok smo mogli da pratimo tu epidemiološku srtu. U kom trenutku ste to pratili? Pa dok nije već postao broj masovan, pa onda više nema svrhe da se prati. Znate kako sad vole, pokušamo da nađemo nekako prvi, drugi, treći, četvrti talas, to me znanje. I na našem terenu, baš Zavod za javno zdravlje Pančevo koje pokriva Južni Banat, mi tačno smo imali proboje i ulaz po 20-30 pacijenata ili 50 nekad u 24 sata nakon neke svadbe u Alibunaru, na primjer. Vi hoćete nama da kažete sada da su i dalje skupovi visoko rizično mesta, da ne sme da se popušta pažnja i da bez obzira na o kakvim skupovima pričali, sad idemo i proslave i nove godine, protesti, okupljanja politička, znači apsolutno govorimo o svemu, sve to utiče. Razlika je ono što je na otvorenom i ono što je zatvoreno. Mislim da sad, ne znam, utakmica na Marakani nije toliki stepen rizika kao neka utakmica u hali sportova. Znači, ipak je veća mogućnost kontaminacije u zatvorenom prostoru i to je sigurno ono što smo mi mogli da zaključimo na osnovu, eto, skoro dvogodišnjeg iskustva. Jako je važno to što ste rekli, zato što zapravo kada razgovaramo sa vašim kolegama koji dolaze zapravo sa prvih borbenih linija,
a vi nekako evo i dvojako dolazite, jer vodite i ustanovu i doktor ste, obično se pita i prvo pitanje bude koliko je vakcinisanih. Znate, svi volimo da vodimo tu statistiku, a ovo što ste rekli je zapravo ključna stvar. Jeste, s tim što bi trebali sada ovo neko zatišje, bez obzira kako je ono postalo, pa mislim da nije kraj. Ja bih volio da sam u krivu, da ovo bude kraj, pa da ja gostujem ovdje po pitanju kraja pandemije, ali mislim da je zatišje. Treba iskoristiti da povećamo ovaj stepen vakcinacije. A koji je onda stepen vakcinisanih? Je li imate na kartonu? Jel piše? Naravno. Znači, za svakog pacijenta ne možemo da pokazujemo, naravno, zbog ličnih podataka, ali ja sam rekao nekoliko javnih nastupa, ko god ne veruje u tu priču, neka naprave samo neku reprezentativan neki predstavnik da dođe i da pita od kreveta do kreveta one ljude koji mogu da mu kažu, ne mislim na one u intenzivnoj nezi, da li su vakcinisani ili ne. A ja stojim iza toga da 80% ljudi koji su sad u bolnici, u našoj bolnici ili pre 15 dana, da 80% nije vakcinisano. Ja znam jednu već ovaj kod nas koji je spreman da krene, tako da samo nam kažite kad je i doći. Slobodno, evo, ja ću da omogućim da dobije skafander sve, da uđe i da sam pita. A 90% umrlih je nevakcinisanih, to je jako bitno da se kaže. I prosto, mnogo je prostora možda da dati u medijima ljudima koji nisu u struci, koji nisu u tom realnom životu, kada gledate kako se ljudi bore za taj udah. I mnogi koji, da ne kažem skoro svi, koji imaju COVID, kad izađu iz bolnice, jedva čekaju da mu prođe ono vrijeme da se vakciniše. Kad vidi šta je preživio, ono što osjeti na svojoj koži, a i kad je vidio, nažalost, neka ružna iskustva u krevetu pored sebe i tako dalje. Da. Evo, ja ću sad reći, mi inače zbog naših gledalaca nikada ne insistiramo na tome da nekako budemo jedni ili drugi, i uvijek želimo da im damo što više informacija pa da oni mogu sami da odrede kako će i šta će. Ove informacije samo govore u prilog tome da je bolje da se misli pre nego kasnije. Svako ima svoj način, neki ispoštuje svoj način dosledno i možda neće nikada imati nikakve posljedice. Ali ako želi da živi normalno u skladu sa onim što treba danas da se radi i da se ode u prodavnicu, da se izađe uveče u grad, možda je ovo najlakši put. Rekli ste 80% sigurno. 80% obolelih su onih koji nisu vakcinisani i 90% onih koji imaju akutne posljedice. Da li možemo dalje, da li licitiramo sa podacima koje su vakcine u pitanju i da li to treba uopšte da se razmišlja? Možemo slobodno, jer i to vodimo evidenciju. No, nažalost, što ja ne mogu da vam kažem, nismo statistički obradili, obzirom da je... Bitno nam je iskustveno, kako ste vi to videli. Mi imamo ovdje čak i podatke statističke, ali nam ne govore dobro u prilog tome kad neko dođe... Ljudi ih ne razumeju dobro. Tako recite kako ste vi videli. To je jedino bitno. Mi smo najviše dali kineskih vakcina, pa onda ispada da je najviše inficiranih od kineske vakcine, ali treba relativno da se uzme. Ja nisam to statistički obradio, niti je naš uzorak signifikantan na našoj bolnici, ali to će struka da uradi. Ne mogu da kažem ja iz našeg iskustva, ja sam primio 3 puta kinesku vakcinu, prema tome i mislim da je dobra vakcina, ali najviše ljudi je u apsolutnom broju inficirano od ovih koji su vakcinisani kineskom, zato što je prosto najviše dato. Tu bi trebalo napraviti, znači, pravu statističku analizu, pa se onda vidi i kaže da, od 100 Sinopharma 10 je dobilo, a od, ne znam, Astre 5. Procentualno koliko je dato i tako dalje. Ja to ne mogu da vam kažem, taj podatak. Možda ovo sada privid. U apsolutnom broju jeste najviše inficiranih ti sa kineskom, ali minimalan broj umrlih od bilo koje vakcine. Znači, minimalan broj umrlih, 10% možda ljudi koji su kod nas u bolnici umrli su vakcinisani. Dobro, imam samo još 2 kratka pitanja, obzirom da dolazite baš i možemo da napravimo nekakvu takvu analizu. S početka ovog soja virusa jako se pričalo o oboleloj deci i o tom udaru na decu i o pitanju trudnica. Vaša specijalizacija govori o tome da možemo ovom drugom da govorimo baš kako je posredi, ali nam dajte informaciju sada na kraju iskustveno. Šta se desilo? Kakav je ishod kada su decu? Reći ću vam, eto, iz prve ruke mi smo imali pojačan broj školske dece inficirane. Na svu sreću nismo imali ni jedno sa teškom kliničkom slikom u našoj bolnici. 3 dece, novorođenčad je upućeno u Dragišu Mišović, koji su svi dobri i zdravo izašli su. Trudnice kod nas, porodilje, bilo ih je ove godine neki 20-ak, sve su porođene, sve su dobre.
većina je vakcinisana pa imala blažu kliničku sliku, znači to je onaj deo koji je hospitalizovan, jedan deo njih koji su bile potpuno dobre, ostale su kući i kući su se izlečili. A imali smo recimo situaciju prošle godine, to je bilo negde i, ja sam o tome pričao, mislim i u vašem studiju, u samom drugoj emisiji, imali smo ženu koja je bila 30 dana na respiratoru. Porođena, radili smo carski rez, ona nije mogla da se razbudi i na svu sreću i sin ima majku i majka ima sina pored nje, sad će još skoro malo da napuni godinu dana, ali 30 dana na respiratoru bez pluća, naravno kad je ona došla u situaciju da se oporavi, jedva je čekala da primi vakcinu. Ne umanjujemo težinu onoga što ste rekli, rekli ste jedna žena prošle godine. Da. Tako. Ali najteža, znači ja, to je ušlo u neku svetsku medicinsku literaturu, jer smo mi, da kažem, dosta dana plakali pored njenog kreveta gledajući je i gledajući snimak pluća koji je bio beo. I nismo bili baš optimisti da ćemo izvući i da će to dete imati majku pored sebe na svu sreću. Jeste. I ona i sin su živi, zdravi danas. Hvala Bogu. Potpuno su, ali i ona čekala priliku da se vakciniše nakon svega što je proživjela. I tad nije bilo vakcine, nije bilo izbora. I to je ona, eto, prosto dobila tako tešku kliničku sliku da nam se za nekoliko sati ta slika strašno poglušavala iz minuta u minut. Hvala Bogu, na kraju smo... I samo za kratko, po vašem mišljenju, vakcina pre nego što započnete da razmišljate o tome da ostanete u drugom stanju? Da, svakako. Ili posle? Pre, ako se može, ali nije... Kad se može, kad se ne može. Kad je planirano. Nije loše ni u trudnoći, ali nakon prvog trimestra. Ima već velike studije koje govore o potpuno netoksičnosti vakcina. Čekaj, kažete da i tokom prve tri meseca može da se... Ne bi trebalo. A ne bi trebalo, da, to je... A nakon toga mi sad vakcinišemo i trudnice kad imamo situaciju ili u kući da ima neko, da ima neku težu sliku. Jer ima, COVID je... će biti predmet izučavanja narednih decenija. Ima u nekim porodicama, da li je genetika ili nešto u pitanju, prosto ima u porodicama nekim da je mnogo teža klinička slika u odnosu na neke druge. Sad, zašto je tako? Ne ste našli neku analogiju? Ne, bili smo mi to. Samo smo u situaciji da to registrujemo. A sad, zašto se dešava baš... Ne, kod koga? Ne zašto, nego kod koga? Zato imate u nekim porodicama, nažal, bilo jako teški slučaj, pa imate na kraju situaciju da je po dvoje, troje iz jedne porodice umrlo. A neke porodice su isto imale COVID. Imali smo priču kod nas u emisiji da je to u pitanju taj genski DNK i tako dalje, koji je predisponiran da bude teže... Da ima težu sliku. Mi se čak i negde onako potpuno laički, što rade i ljudi s druge strane kamere, često pitamo, imamo malo istraživanje, on je nulta, ja sam A pozitivna krvna grupa, bili smo u kontaktu sa istom osobom, ja sam imala COVID, on nije. I sad postoji negde ta priča u vezi sa ima, ali ništa još nije potkrepljeno. Smeškate se, ovo mi je zabavno. Ja sam aktivna grupa, imao sam COVID. Tako da, možda ima, ali znam da ima neki teorije, ali nije ni jedna dokazana, zato ne bi o tome... Ono posljednje koje smo mi čuli ovde, kažu i ove nulte krvne grupe ima najviše ili najmanje, pa zbog toga kao neka, isti neki procent. Da, kao isti kineskom vakcinom, ali nećemo da licitiramo se. Zato kažem, ne bi ono, možemo ovako da pričamo... Da, jasno. Ajde da vas pitam ovako, ovo sad, evo, čuli ste za ovaj novi? Omikron. 15. slovo grčkog alfabeta. Iako već razmišljamo po redu i redosledu, znači samo nas je ta delta toliko uplašila, desilo se i nešto posle. Da li je sad ovo medijski pritisak ili imamo razloga? Kakve su vaše saznanje? Pa mi za sad nemamo izolovan taj omikron i nemamo neka iskustva. Ja lično mislim da on neće napraviti ništa više zla nego što ovi prethodni. I kako im daju imena, da li po redosledu, da li je 4. pa 15. ili ja sad ne znam kako to krste, verujte mi. Ali mislim da uz ove mere koje smo već svi naučili, nismo nažalost svi, i ako budemo poradili više na vakcinaciji, tako da će i zdravstveni sistem već i tekako dobro funkcioniše, više nema straha. Mi smo u početku se plašili svi šta je to novo, i plašili smo se za osoblje. Ja sam... Kako ste prošli sa time? To je baš veliko pitanje. Kod nas u bolnici, u COVID bolnici, niko nije umro. Ni jedan tehničar, ni sestra, ni lekar. Ja sam ti ponosim. Koliki je kolektiv? 1200 ljudi. A bilo nas je najviše strah, recimo, za spremačice, servirke, žene koje nemaju blage veze sa medicinom. A nisam ni ja znao što je COVID, a ne ona da zna. Ali smo uspjeli da ih naučimo. To je išlo vrlo, onako, da kažem, vojnički.
da starija sestra iskusna oblači mlađe i da kontroliše kako se oblače, jer smo primetili recimo da se najviše ljudi zaražavalo prilikom skidanja opreme. Tenzija, adrenalin kad ulazi, oni se fino obuku. Kad izađu, onda neko čeka da samo strine sa sebe onaj skafander ili masku, vizir i tu se pravila recimo jedna situacija, druga situacija je bilo da se ne pije kafa zajedno kad je to malo deluje asocijalno, ali je sigurno i dalo rezultati, tako da nismo imali problem na ogromnom broju pacijenata iz čitave Srbije, da nam niko nije umro. Imali smo, naravno, bilo nas i inficiranih, i ja i dosta mojih kolega, ali smo, hvala Bogu, svi živi, zdravi i opet se vratili svojim radnim zadacima. I znate sada kada ovako, vi ste kao i svi s one strane reke, kako obično se i geografski kaže, mirni, staloženi, moram da vas pitam, jeste li ljuti kad nam sad prepričate deo vašeg dana, deo kao toga kako funkcioniše svaki od vas, 1200 vas je, i vi tako funkcionišete sve ovo vreme, pritom s jedne strane imate COVID, s druge strane imate život sa svim bolestima sa kojima ljudi žive i nose, i sad kažete skafander, pa skidanje, pa nema kafe, pa odvikli smo se od toga, i vi tako živite, u martu će biti 2 godine. Ste vi ljuti na druge ljude? Kako razmišljate? Budemo nekad ogorčeni, budemo nekad kad se neko razboli. Imali smo i par ljudi koji su imali teške upale pluća, koji su bili nekako na ivici. Ajde, hvala Bogu, niko nije stigao do intenzivne nege, ali je normalno da onda bude ljutnja. Zašto? Zašto neko misli da ima pravo da se ne vakciniše i da ide okolo i da se virusa, onda opet se obrati zvaničnoj medicini. Ako ne veruješ zvaničnoj medicini, u startu, otkud veruješ sada, i očekuješ da ti damo sve, i damo ti sve što možemo, nema tu nikakvog, ali bude neke rezignacije. Znate, u početku su ljudi iznimljivali stanove, ne znam, pa nisu htjeli ići kući, ne znaš šta nosiš kući. Imaš kući ženu, djecu, porodicu, da li da obiđem majku ili ne obiđem, ja sam bio u dilemi. I svi smo bili u nekom strahu, a jednim dijelom neopravdano nosimo neki teret koji nismo trebali, sa malo više neke discipline, malo više. Ono što je po meni recimo jedan od razloga nedovoljne vakcinisanosti, to je nedostatak jedne empatije, jedne odgovornosti, emocije prema svima. Zašto nismo znali, recimo, kod trudnica da li vakcina, da li ne? A zašto mi svi koji nismo trudni, nismo napravili štit pa se vakcinisali, pa ajde da sačuvamo trudnice, da vidimo da li to može ili ne može, ili decu. Jer vi pravite sa vakcinom jednu vrstu štita. I ako štit ima malo slabih tačaka, onda vi zaštitite i te naj... Ali znate vi koliko se često priča? Upinjamo da štitimo kao majke, deca su zaštićene sve. Pa nismo mi svi pokazali dovoljno odgovornosti, pa ako treba neka štetna da se desi komplikacija, nek se desi meni, a ne devojci od 20 godina. Ali znate koliko ljudi dođe pa kaže, pa da, ali vakcinisani ni prenose virus? Svakodnevno se to slušao. Ali mislim da smo to rešili na onom prethodnom delu razgovora i mi pozivamo sve i kod nas se priča otvoreno. Ali kad je već statistika u pitanju, to smo rešili sa tom prethodnom statistikom. 20% samo onih koji su vakcinisani i 10% samo onih. Tako da je to jasno. Dolazi ekipa, to ćete ostati da se dogovorimo. Već smo to organizovali, to ćemo da uradimo. Ja sam vas pitala u vezi sa tim osjećanjem. To je negde i osjećaj bespomoćnosti. Da s jedne strane živiš, te živ ti daješ sve od sebe, a sa druge strane imaš jedan deo populacije koji se vrlo lakonski odnosi prema... Bude rezignacije, bude teških trenutaka i kad vidite da neko umire, a nije trebao da umre. Ko su ljudi koji su ugroženi? Rekli ste sa 180, sada je broj blizu 107. I ko su ti ljudi? Ipak je to starija populacija, ipak su ljudi neko načetog imuniteta, ali i kad vidite u tim podacima da je neko 31. godište, 34. nije vakcinisan, ta ili nema nikoga, ili ne znam ko bi ga doveo do punkta za vakcinu. Imali smo fantastično i sad imamo organizovanu vakcinaciju bez čekanja, na 5-6 punktova. Koliko ljudi se da dnevno vakciniš u Pančevu? Pa sad je taj broj opao, nažalost, nemam sad da vam kažem podatak, još uvijek je više druge i treće vakcine od prve. To je problem, mislim, to je i znamo po nekim, tako da kažem, selima, po nekim gde neki ljudi drugi imaju utjecaj ili
ne znam, ovaj... Jer da je malo ova COVID propusnica dovela do porasta procentualnog broja vakcinisanih u toj grupi mladih? Mislim da ima uticaja, da ipak ima ljudi, da im se malo sad ipak život komplikuje ako nema tu COVID propusnicu. Tako da dalo je, daje rezultata. Ali znate što sam primetio također, da su ljudi postali dosledniji u tome i imao sam primjera, bio je sad tu i Nedelja mode i svašta nešto i bilo je primjera ljudi koji nemaju COVID propusnicu i apsolutno nisu dolazili na to. Nekako su se doveli u red. Kako tako? Čak možda i ako ne prioritetno na taj način da budu oni najzaštićeniji, ali barim su naučili da žive sa svojom odlukom. Naravno. I pazite, to je najmanje što mogu da učine. Ja ne želim nikome da menjam svest. Ok, ne želiš vakcinu, ali onda moraš da prihvatiš pravila ponašanja. Jer to je sad neka segregacija. Pa oni su se sami odvojili. Na tome, ajde da budemo realni tu. Ovo je ipak jedna vrsta. Niko se nije odvojio. Sve će to biti u redu na kraju. Ali to što kažeš, ako shvati da ne može da uđe duže na vodnu reviju... Vodna revija nije bila onaj prioritet, ali može samo... I tako da vas pitam nešto. Malo pre ste spomenuli broj novorođenih. Pa ste dali neku brojku. Meni je zazvučalo za Pančevo možda malo ili puno. Kako se u tom smislu ova korona odrazila na populaciju? Bili smo jako puno u kućama. Bili smo zatvoreni. Pa mi nećemo imati pad, što je dobro. Mislim, če nemate pad porođaja, generalno ipak je pad u čitavoj Srbiji. Mi smo sad na 1400, znači imat ćemo oko 1500 i nešto porođaja do kraja godine po nekoj našoj projekciji. Koliko se dnevno u Pančevu rodi? Pa tako, 5 do 6. Sad imate dana kad bude 8, pa dvoje, ali 5 ili recimo prosjek. Procentovno dječaka, devojčica? Više devojčica. Više devojčica. Uvijek malo više devojčica i to je dobro. A to je nekako taj prirodni zakon. Ja se sećam kad sam prvi put donosila svoje prvo dete, pa kada dođem, kažem, ja obrinem se, starija sam prvorotka, je li devojčica ili dečak? Devojčica, ne brini, devojčice su uvijek izbore, tako da... Pa dobro, jesu, mi volimo kad se rodi prevremeno ili kad ima neka tako, da kažem, patologija trudnoće, volimo da je žensko imaju taj bolji borbeni znak. Iako, recimo, čekao sam, naravno, dežurao sam za novu 99. godinu, bilo je poražavajući broj muške djece u odnosu na žensku i bilo je bombardovanje. Ono ima neko vjerovanje kao kad ima više muške djece i da rat. I znam, kasno smo pričali 1000 puta u toj 99. kad je počelo, kako nam je recimo počela nova godina u prva 3 dana, bilo je recimo 12-3 za muškarca. I onda, eto, i taj... Neću komentarisati. Ajde kad nam dođu gošće, pa moramo da se borimo za svoje ovdje primite. Vi došli sad opet... Ali odmah se to izrodilo u rat. Pa da, nećemo komentarisati. Najbitnije je da dece budu srećne i zdrave sa tom idejom. Ako imaju takve doktore kao što ste vi, bit će im mnogo lakše na samom početku. Pa eto, trudimo se da ih dočekamo sa najboljim mogućim... kažem, radom i prilaskom pacijentkinjama i njihovim bebama, naravno, tako da je to najveća sreća u medicini je to kad si u porodilištu i kad dočekaš živo, zdravo i pravo dijete. Nažalost, neki put nije tako, ali boljeg osjećaja od toga nema. Samo još jedno, samo da pitam, sa statistikama, ako već samo to govorim, ali sa idejom, koliko bi bilo uputno u ovoj situaciji da se desi? Naravno, tu mora i ekonomija i standard i sve nekako da se desi pa da to bude baš kako treba, ali kad kažemo bilo bi lepo, koliko bi bilo lepo i koliko bi... Dece da bude. Da, dnevno, na primjer, u Pančevu, na ovaj broj stanovnika. Kad bi bilo bar jedno 8 u proseku, bilo bi nešto. 8. Od prilike, znate, u porodicama kad je 3 dece, a ja imam 3 dece, to je samo prosta reprodukcija. Znači, 3 je kad bi isto i kao vakcinaciju postigli da više od pola ima 3 djece, onda bi obećavalo to sve i onda ima život smisla. Ako ne bude podmlatka, onda sve drugo bi bilo suviše sivo. I moram da vas pitam još jednu stvar. Ne mogu da je preskočim, jer ste rekli. Zatišje. Šta vi mislite i čemu da se nadamo? Znate kako, teško davati neke prognoze jer i naša socijalna medicina i medicinska statistika su par puta omašile krive rasta i to smo mi slušali i na našim zvaničnim sastancima i tako pa se desi COVID je potpuno nešto novo. Tako da vidjet ćemo, eto, recimo, sigurno da je jedan faktor rizika predstojeći praznici što je nekad za nas sve bio najljepši deo godine i Deda Mrazovi i tako. Dobro je dolazak naših ljudi.
dolazak naših ljudi, ukoliko budu mogli da se vrate. Prošle godine nešto manje njih došlo zato što nisu imali mogućnosti da se vrate bez karantina i koje kakvih još uslova koje su postavljene zapadne evropske zemlje. Mislim da će situacija da se u tom pogledu zateže i u zapadnoj Evropi. Tako da, eto. Ali mislim da je to realna ideja sad stvarno, evo da nećemo da sad produžavamo ovaj deo razgovora, ali je to realna ideja sa delom zapadnih zemalja koji, evo sad kažemo, kriva kod nas pada. I kod njih kriva pada 100%. I bilo je manje zaraženo u poslednjem periodu nego nas. Ovaj virus koji dolazi, kažu, nije toliko opasan. Ostaje u gornjem respiratornom traktu, što znači kijenje, kašalj i to je ono što svaki grip nosi. Mere se uvode, evo imamo Portugal kao svetlu tačku, njih uzimamo za primjer i ako su sve druge zemlje krenule, ako gledamo kroz prozor, čemu da se nadamo? Mislim, čime opravdati to? Austrija ima nisku stopu vakcinacije, oni su zaključeni. Ali su i za vakcinisane zaključeni? U odnosu na Portugal ili Italiju. Ali evo, Italija je uvela nove mere da također. Ne možete da uđete, ako nemate, morate da se... Znate koji su oni platili cenu u startu? Dobro, ali to je bilo davno. Ako mi stalno razmišljamo koji smo cenu platili u Drugom svjetskom ratu, nećemo otići dalje od toga što je bilo. Ali meni je bilo interesantno da su podigli ovaj stepen vakcinacije u Italiji kada je preuzeo komandu general italijanske vojske. Da vam kažem nešto. Meni se to sviđa kad je u pitanju da što pre prođemo kroz koronu, ali to da vojska preuzme vlast, ja to nekako... On je očito sposoban čovjek koji je bio u foru i ima biografiju zanimljivu, ali im je podigao stepen vakcinisanosti na 80% i neuporedivo manji broj bolesnih i mrtvih nego što bi ga imali. O tom pričam, naravno, ne volim nija da bude neka vojna hunta ili vojna diktatura, ali disciplina mora da postoji, to je... To je neizbežno. Da, da pitao sam nešto. I pošto ste doktor, a i stalno se priča o tom, imali smo jednog vašeg kolegu, na početku neću se setiti imena, neću da pogrešim, on je baš direktno upućen na vakcinaciju, bilo je to davno, i on kaže da je prirodno prokužavanje, ne mislim bez vakcine, možda čak i sa vakcinom, jedna uputna stvar. Malo po malo. To je najbolje, ali pitanje je koliko imate vremena da čekamo to prirodno prokužavanje. Koliko ćemo da platimo... Koliko ćemo da platimo žrtve? Ja isto vjerujem u to da je bolji imunitet postignut bolešću. Ako se bolest preživi, ali šta ako... A koliko ste imali procentualno ljudi koji su drugi put dobili i šta mislite koliko traje taj imunitet i šta mislite gde smo mi sa prirodnim prokužavanjem jer nama je sistem opterećen sve vreme? Drugi put je jako malo. Drugi put je to nekih možda 7-8%. Ograđujem se znači na našem materijalu i našem iskustvu i ono što je uhvaćeno. Jedan broj ljudi je imao i možda drugi put imao je prehladnu naziv pa nije ni hteo da se testira. Ono što je uhvaćeno to je nekih 7-8%, što znači... Znači drugi put je uvek lakše. Drugi put je lakše, nismo imali situaciju u bolnici da nam je neko došao drugi put inficiran pa da je ne otišao na onaj svet. Tako da ipak je lakše, neki imunitet mora da ostane od svake infekcije. Šta vi mislite, koliko traje taj imunitet? Stalno licitiramo se time, pa ljudi idu pa vade po laboratorijama, pa sad pokušavaju da uz to svakodnevno pitanje čime si se vakcinisao, da li si se vakcinisao i koji ti broj antitela? Tri meseca je sigurno, sve iznad. Tri meseca je sigurno. Posle preboljene bolesti da nemate, da imate dovoljnog imuniteta antitela ili ćelijskog, ali preko tri već mislim da treba da se vakciniš. Juni, juli, avgust, dovoljno za more, sračunao. Pa dobro, da. E da vas pitam, ovu kaprezima? Da, Lika. Lika, je li tako? Da. Da, da, jako zanimljivo i retko. Pa da, ovaj Lika, opština Donji Lapac, ja sam došao 95. u onoj koloniji Oluje. Imam ratno iskustvo i u onom ratu i ovom specifičnom, tako da negde se to... Jel mislite da je u pitanju rat? Mi smo imali... Ovo treba shvatiti kao vrstu rata. Bez obzira, sad ne ulazimo u neke teorije paranoje, to započinje, da li su 5G, 8G ili ne znam, ali jeste vrsta vanrednog stanja nekog specijalnog rata i u skladu sa tim se treba ponašati. Platit ćemo manju cenu svi zajedno. I sa tom idejom, evo sad samo ja sa svojim militari delom, da samo da kažem, nekako mislim da mora da se obrati pažnja i zato sam protiv zatvaranja ovih zapadnih zemalja, jer mislim da nije kritično stanje toliko koliko treba da budu, da ekonomija mora da ostane na tom nivou, da prosto ne ugrozi standard ljudi, jer kad ljudi osiromaše, onda ih je jako lako voditi tamo gde želite, a ovako, kad je standard tu i kad si u mirnom svojoj komfortnoj zoni, onda si najbolji za sebe. Troškovi lečenja su izuzetno visoki. Koliko košta jedan dan u bolnici? Pa to zavisa da li B od A... U vašoj bolnici, da. Ako je u intenzivnoj nezi, košta oko
10-12 hiljada dinara. A imamo svega. Čitav sistem jednostavno i opreme i lekova i ne pita se za cenu. Prosto trebujete, dobijete. Trebujete, dobijete. To znači država to plaća i mora da plati. Sve su to više manje uvozne stvari. Ali ovo što kažete, znači moramo i da radimo da bi imali od čega da zaradimo pa da platimo to. Da vam kažem, da li ćemo mi posle ovoga biti u nekom drugom, ne ratu, ali u velikoj, teškoj situaciji, sigurno da hoćemo. Kažu ekonomisti da je kriza već počela ekonomska i da su skoro sve velike ekonomske krize u istoriji zapravo pratile epidemije. Tako da, to je vreme u kom živimo i taj trenutak. U svakom slučaju, fantastičan je način na koji govorite o svemu, vrlo odmereno i nekako sa jednom malom dozom optimizma, pre svega sa verom u ljude, a to mi se najviše dopada kod vas. Ljudi su osnovna kategorija bilo kojeg plana, bilo koje želje, to je da imate ljude. Naravno, ko što vam pričao da smo išli sa spremačicama, učili ih da li može prvo jedna rukavica, druga rukavica, ali se to sve negdje vidi i vidite onda i u njoj očima zahvalnost i brigu za nju. Svi su mi jednako važni i da se sačuvamo, izborimo i da možemo pomoći drugima, naravno, jer i kad gledate u ratovima su nekad sanitetske ekipe namjerno gađane da bi one sposobili da pruže pomoć drugima. Tako i ovdje. I ljudi, vera u ljude i ta neka emocija i da smo svi zajedno u ovom, bez obzira, ja ne mislim da delim ljude i ružan je taj naziv antivakser ili ne znam kako, ali prosto moramo da se svi zajedno borimo da to zlo bude što manje. Kako god nazivali, da li je COVID, da li je specijalni rat, da li je pandemija, moramo svi zajedno da radimo na tome, jer mi smo, mislim, na izvoru života u porodilištu, sa druge strane smo neki put ovdje u COVID-u na kraju života i sve između toga je prostor gdje treba da svi zajedno radimo i napravimo da to između ta dva prvog i zadnjeg, da kažem, udaha bude što bolje svima nama. A to možemo ako smo jedan prema drugome otvorenog srca i dobrih namjera. Sve ostalo vodi dole. Evo, porodici? Muška ili ženska dominacija? Dva sina i čerka. A, dobro, dobro. I to, mislim, muško, žensko, muško, nije bilo nikad to treće. A nije bilo one analogije, kad imaju troje, pa gurali do sina ili tražili čerku. Ne, zato kažem, nije bilo. Želja da imamo troje dece i hvala Bogu imamo. Onda u vašoj kući puno ljubavi, puno razumevanja. Jeste, mora da bude, da. I dobre energije. Mi ćemo vama, sad nećemo, ne važuje naslov jedna ljubav više manje. Uvek više ljubavi nego bude, ali posljednja pesma i posljednji hit Željka Vasića kaže jedna ljubav više manje i mi sad danas samo nove pesme, želeći da imamo novu energiju i da idemo u susret nečemu što nam dolazi samo ovako, pozitivno i sa idejom da bit će bolje. Sljedeći put kod vas na terenu, dogovaramo se možda i do kraja nedelje ćemo imati uključenje i razgovor sa pacijentima koji su hteli. Vama hvala na fantastičnom razgovoru. Otvorili smo za saradnju.